Zašto se zove kriva feja? Zato što je pala sa desne komile i polomila nogu. Desna komila leče planina u okolini, možda se i vidi. Ovo se ljudi vidi, to nam pošto izdavaju kola. Evo Mandić, bez bazareli. A, sad ne sme. Nadam se da čujete ovaj zvuk i kad nam neko naleti, u suprotnom smeru vidjet ćete lep udarac. I dalje krivo feo. Ima se sve. Isključuje mi.